Pozdrav. Tam se smiješ, komarac, ako ti dođem u tu. Gde je da pozdrav? Tu je. Ha, nikad u životu. Oj, Bože. Se nada, ne kontam šta se desilo. Ovo je vrsta sa lukom, pa eto vidiš. Osmane, ne treba, hvala ti. Dina pita. Sa mlijekom, sa punom. A i daj vam je. Usiću, napušiš se ti kurca. Kurca blokira odma. Jebim u svemu, jebim Usiću. A znam ko je. Jela, kraljica tu je. Bila je plava, sam što nisam kupila šampunu najzad. Šeherzada, bez vređanja, ti ćeš na blog bez veze. Hvala. Divne su mi zavise, jesu. Jesi li možda prepoznao ili prepoznala? Samo mi napiši ako si prepoznao ili prepoznao. Ja i odmah laku šerim, samo ako si prepoznao. Bože, sad se iz lavije se došle nori da se prati. Mori smisli. Oj Bože, da. Pa dobro, još si imao nema sada niz komentari sa leta, hajde. Alisa, pozdrav. Ja sam 95. godište. Hajde. Ovi šta im je sljedeći na redu. Alisa, hvala ti puno. Erna, ko je odala ba? Luna tačka, čapa, izgubili ste ovu princezu. Alisa, hvala puno. Dosta sam izvriđana večeras, bolje ti je srčna tebe skijat. Bolje ti sklonio se soću na vrijeme. To sam ja, ako vulam. Hvala Ida. Pa mislim da neće baju Sejna, hvala puno. Ovi nedužni, javni, već oni koji trebaju stvarno. A to je uvijek tako bilo. Sarajevo, pozdrav Sarajevo, iskreni pozdrav, kak se drugo. Teja, hajde izađi mi zlame dok ti sad ću na blok. Suzana, hvala puno. Može pozdrav za Goldu, pozdrav za Goldu. Eto, pozdrav vas. Hvala puno na takanje. Pozdrav. Neila, hvala ti ponovno.
Jasmina, pozdrav, dobro sam, kako si? Adela, čestitam ti što dobila sin. Da ti je živ i zdrav ako bude. Šta radiš? Sedim na mojići, gledam vas očito, ali tapka ti... Šta već? Eto, top si, hvala. Pa ja pitam, ali šta radiš? Pozdrav za krajina. Pjesma, okreni moje prvo. Druže. Ne mogu trenutno muziku. Pozdrav za internet. Jasmina Ernad, može li recept za tu vilicu? Pa uzmiš brašno koliko želiš, mislim koju ćeš tepsi, ne znam. Manju ako ide, manju brašno, dakle. I zakuhaš kašikom drvenom i prokuhalom vodom. Onda fino tepsi namastiš malo više nekad praviš krompirušu, burek ili sirnicu. I fino i rastanješ u tepsi i onda napraviš neko kaškom praviš. Pruge. I to je to, možeš na pečenje, kad se ispeče, zaliješ mlijekom i jediš. Bože. Ludnica, la. Jela, hvala puno. Jasmina, hvala. Baš lijepo ime. Ne, ja ne koristim nikad isti šampon, svaki put drugi, tako da ne mogu ti nije više reći. Mačka sam, mačke su napolj, ja nisam mačka. Ja sam u stanu. Jebo te držao. Dijamant, pa šta da odgovaram, bogate? Sve i svašta pišu, tako da komentari koji ven se ne sviđaju nisam dužna da odgovorim, tako da. Mislim da stvarno nema potrebe. Erna, ne znam ja s kim Elmedin piše, Elmedin ima da, može da piše s kim zgodzu, ali šta ću mi, ja ne mogu, ja ne gledam njegov telefon, skrino. Pozdravam. Maja, baš evo ja gledam, čudim se materim. Emir, ne bi hvala. Ovo je, ne znam še nijak koji komentar, bil se udala pono. Tu bjer. Pa zanima je. Bil se udala.
Ma tako, evo ga. Ahmede, nisu. E sada, pa da ti jedna seljaka... Irina, pozdrav. Bolje mi ovako da ušutim. Ma ne čitaš vaši komentari, to je to. Tvoj će i više bot nego ovako. A mi nema, hvala Bog, sve je u redu. Kako me glava boli, Bože. Jo, sad se meni, vidiš, meni malo određeno. Kad se ovaj gas je vidio. Jovana, jesam. Sa Medom još uvijek. A gdje ću biti? Super smo, ne mogu biti vamo što imam telefon. A isto me neko slagalica, nisam vidjela, nema šanse. I na faj sam morala ugasiti. I meni je sad tu, sad ufu. Nemoguća veza, šta je ovo, ne mogu. Pokušajte ponovo, evo ja ponovo. Evo ponovo sam pokušala, jel? Ja. Eto, sam Alek mu sama. Ja sad ne vidim ko što piše, znači došlo je do greške, jebao ti greška matir. Ma bolje, te odmori malo. Nina, hvala puno. Muhamede, hvala puno. Pa tako sam ja neku noć pokušavala, nisam ništa mogla. I meni isto. Ti vidiš jedna na X, ja išla na X, ma nema šanse ga. Ona se opet vrati. Spavanje, me se još ne spava, ja spava kad se ne spava. Ja nijem gasi da mi kaže biti spavan. Prema to mi, idi spavaj druže, ako se spava. Joj, ko nam kaže. Jesu ružni komentari. Još to su. Jasmina, hvala puno. A samo jedno tako, ovo je nemoguće, šta gledate u mene u Fatimu. Amina, hvala, Amina, hvala. Ako nećete takat, molim vas. Senči, pa nekom je Jana ljepša, nekom je ja, svako ima svog, tako da. Kraljice, hvala puno. Drahmo Halilović, hvala ti puno. Jesam vidjela.
Kako je glava boli, čovječe? Njime ne glava nešto posobao, baš je posobao. Hvala puno. Hvala puno, tapka. Hvala sam ti. Komarac, ti bežiš. Pozdrav za Gračanc. Gle, te molim vas riješte ovo, gle. To je to, pa popijte blato drugo. Parole, sjaja, idite, igramo stalno. Dan, kako je prošao kod mene, da ti budem iskrena, izašao sam, nisam bila u kući, bila u gostima, ekstra mi bilo. Došla. A Mila, nisam, ne sjećam se. Spala se malo i tu je tu. Zato da jedim i da legnem da spavim. Pravim. Dobro. Sanj. Gle, nemoj da sanjaš puno, druže. Mislim, previše gledaš ono što ne treba. Scenarija, hvala puno. Ćao. Ma Bihać, pozdrav. Omer, ba. Pa gdje si, Omere? Živa. Hoće li neko ovo paće blokirati dok ja nisam blokirala? Malena, dobro sam, kako si mi ti? Edo, pozdrav. Evo me. Pozdrav za Lamiju Nilu. Scenarija. Hvala. Mlada djevojka, hvala puno. Pa zato si ti došla da me gledaš da mene poplava i glasva. Šta ćemo sad? I tebe očigledno dok ne imaš niskije kako treba na profilu. Hvala ti prosjak od srca. Možda i tebe najurgano tamo iz Amerike donju. Pa Lidi, kaže mi kako se kod te poplava iz Bosna, pa tebe urgan iz Amerike donju. Pa ne mogu biti gore od tebe. Jaci, tu je. Tapkajte još malo, hajde. Ništa me ne sluša od tebe čeras. Tačno ću se oglasiti. A što tebe briga djel, Medin? Poslala ga kod etite malo, znaš. Ponovno vratla ju ga. Poslala ga meni. Pa ja vratla ti ga opet. Ma ja. To bi ja... Majko, baš zajebajmo se, čeče druga, poslat meni. Ovo je stvarno, što žene pišu, ne znam da sam ja to pišu, ja sam ga stvarno poslala. Ma ja što, evo si
sjedi pored mene, a u meni sluša kako igramo u meni.